ekipa nikad nije kasno raspoložena za nove, za nove događaje, za nove bisere. A evo ga i naš biser iz Zvezda Granda iz prošle sezone. Pričali smo malo pre sa Valentinom. A sad Isak Šabanović, koji je takođe bio vrlo interesantan na audiciji. Jako je lepo pevao. Kako si se pojavio na audiciji, Isače? Samo nemoj puštat, molim. Šta da ne puštam? Insert. Da ne puštam insert? Neću ja da puštam ništa, pustit će režija. Ali ovaj, ja puštam ponekad golubove da lete, ali da vidimo ovaj... Dajte mi krupan kadar Isaka ovde, kako izgleda sada. Hajde. Dajte mi sad kadar ovog audiciji. Dobar dan. Isak Šabanović iz Bilog Polja. Imam 25 godina. Ja nemam razloga za strah. Dajem ti verse i note. Dobro. Sve mogu. Koja je druga pesma? Dobar si bre, dobar si, šta ti je bre? E, ovaj, koju si drugu pesmu peo? E, sam nijednu. A? Nemoj, daj, gazi. Ja se izvinjavam. E, imam. O, da je sreće je bilo. Ajde, probaj to. Ali ne mogu sad. A što? Dobro se, super se. Ja znam, ali sam... Se uplašio ili ti nešto nije dobro? Pa pazi, ja se na ovo nisam spremao mjesec dana. Ja se na ovo ovdje spremam 5 godina da dođem. Nikad Ma, nisam, daj, nikad nemoj, nisam htio. Ma daj, nemoj, razmišljaš u tom pravcu. Kakav strah. I onda mi čitav svijet otišao u glavu. Kakav strah, bre. Čitav život mi prođe. Strah je super savjetnik, ali jako loš vođa. Anda je sreće bilo, ti bi sa mnom spavala. Da je sreće bilo, djecu bi mi rodila. A da je sreće bilo, ti bi sa mnom spavala. Hvala vam. Sad si me ukopo. Ukopo? Yeah. Što sam te ukopo? Man sam zaboravio na ovo. Pa ovo može da se zaboravi uopšte? Ili se to više ne, potisne? Čekaj, nešto mu se desilo. Vratimo se neki film. Jel jeste? Ne, samo da vidim po tvojim očima. Jeste, majke mi, ovaj... Bog te maz. Znaš, ona i osjećaj, evo, gledaj sad. Ne, ona i osjećaj kad dođeš i hoćeš nekom nešto da pokažeš, da znaš. Jako se nisam preznao, umro. A stvarno jeste, ljudi, nije šala. Mislim, ono, to što se vrtao po stolici manje više, ali... Ja sam dajte mu podršku, ljudi, on kao da nije ni došao do finala. Kao da nije vice šampion. Šta se desi? Šta ti se to desi? Dođeš sam vozom ovako i hoćeš nekom nešto da objasniš, da znaš, a ispadne da ne znaš. Eto, pojavi se jedan Milija koji te zovne i promijeni ti život skroz i hvala ti, Milija. Hvala ti.